Dobar dan, Jovice. Reci mi, evo ja sam pročitala službenu belešku koju si ti dao policiji. Šta možeš ti da mi kažeš o događaju koji se desio 5. aprila u noći između 5. i 6. aprila ove godine u kafani Lepa konobarica u mestu Krepoljin? Šta se zapravo tu dogodilo? Ja i moj drug Miloš Pantić, tu smo na piću u Lepo konobaricu. I tu smo sedeli, popili 2, 3, 4 pića. Tada je Miloš Pantić otišao da spava u sobi, jer je morao ujutro da ide u prvu smenu. On radi u rudniku gde radim i ja, isto. Da li je u toj kafani bilo još nekih lica? Bilo je njih četvorica još. Ostalo je još njih četvorica. Bilo je više njih, ali njih četvoro su ostali. Da li ti poznaješ te lice od ranije? Poznajem ih od ranije. Njih četvoro koji su me pretukli. U stvari troje me pretukli, jedan me kao branio. To se desilo to veče? To veče, da. Šta je izazvalo tuču? Ja mislim da ništa. Ja sam samo tražio broj telefona od jednog. Kako se zove to lice od koga si tražio? Zovu ga Nežan, a prezime mu je... Pa ja mogu da ti pročitam i službene beleške, znam da si malo sam zbunjen. Andrejević Nežan. Andrejević Nežan. To je to lice kome si ti tražio, da, broj telefona? Da, tražio broj telefona. I tu je bio Savić Saša. Neki iz ovoga, David, toga dečka, prvi put sam vidio u životu, ne poznajem. I Nikolić Sneško, tada i sam u rudniku. Nakon toga, kada sam mu zatražio broj telefona, šta se dešava? Oni kreću da me tuču posle. Ko? Nežan, Saša i taj mali, kako već, David se zove. Čime te udaraju? Pesnicama, udaraju me, ja sam se vukao ka vratima. Vukao sam se ka vratima, oni me bili. I onda, ja sam stigao do vrata neko, oni bili me pesama pozadi svud, po lici, po faci svud. I hteo sam da pobegnem napolje, oni su me vukli unutra i dalje su me tukli. Taj Savić Nežan, samo pamtim reči, udrite ga, majku mu jebem, njegovu, udrite ga. I zatvorili su vrata, ugasili svetlo, tukli me i odjedan put sam pao u nesvest. Posle tog nekog vremena, nekih pola sata, šta je bilo dalje ne znam, ja sam se probudio na sred ulice, sav krvav. Nemam dva zuba od napred, ne znam gde sam, nešto sam na belu liniju. Izbacili me da neko pregazi, nikog nije bio osim mene, pored mene nikog nije bio. Polako sam... Pokušavao da ustanem, gledam, nema nikog, ni levo, ni desno. I dovukao sam se kod kuće. Polako, dovukao sam se kuće. Kad se dovukao kod kuće, mi smo pozvali policiju u Žagubicu. U Žagubici mi se neko javio dežurni, rekli su da nemaju patrolu. Policija je došla tek sutra dan, u 11 sati kod mene. 7.4. Da, došla u 11 sati. Vodilimo stanicu i tamo sam dao izjavu. Ti si opisao taj događaj u ovoj službenoj belešci, šta se zapravo dogodilo, reci mi, posjeduješ i medicinsku dokumentaciju? Da, posjedujem medicinsku dokumentaciju, završio sam urgentni centar u Beogradu. Diagnostikovane teške telesne povrede. Da, teške povrede. Telesne povrede. Povreda oka, rožnječe. Hteli su da me ostave u bolnicu. Ja sam potpisao da bi stresili imam dva deteta. Da bih djecu uplašao zbog toga. Čime se baviš? Bavim se, radim u rudniku. Ja se na ovcu i gajim stoku. Znači, gajim ovce, imam svinje. Živiš u Krepoljinu? U Krepoljinu imam salaš u Breznicu, tamo gde je Srmek s kamenolom. Pored tvog salaša je kamenolom? Da, Srmex, pored onog salaša. Tu sam i rođen, tu sam sve. Kaži mi, ko su ti ljudi koji su te tukli? Pa otprilike, ja ću vam ovako javno da kažem, oni su od našeg predsednika telohranitelji.
Dakle, ajde da ponovim još jednom. Znači, ti si bio s prijateljem u kafani. Da, prijatelj je otišao. On je otišao da spava, pošto je sutradan radio prvu smenu u rudniku. Ti si ostao još malo. Da. Ostala su ta lica koja si naveo. Da. Tu je bila i konobarica. Jeste. Dakle, to su ljudi koji su telokranitelji Cafeta Pavlovića. Jeste. Prilazi ti iz čista mira. Da. I prebijaju te na mrtvo. Na mrtvo. Možda pokažeš, molim te, kako si ostao bez zuba? Evo, molim te, pokaži. Mogu. Okej. Okay. U rudniku nisam tako povrdu imao, hvala Bogu. I toliko su te tukli da si pao u nesvest? U nesvest. I izbacili me... Te bacili na ulicu? Kao kjera. E, nisu mogli da te probude. Oni se plaši da su te ubili. Ja sam bio sam mokar, uopšte ne sećam se. Neko je sipao vodu na mene. Kaži mi, Jovice, zašto su te tukli? Ja stvarno ne znam zašto. Jeste imao s njim neka, s njima neki problema ranije? Ne. Jeste se... Ne. Ne. Ali kaži mi, tu gde držiš stoku gore iznad Krepoljina. Da, da. Koliko imaš stoke? Pa imam ovce, svinje, kokoške, domaće. Dakle, pored toga što radiš u rudniku, da, ti se baviš i uzgojem stoke. Uzgoj stoke, šičam ovce, svuda me pozove, da me pozovu. Imaš decu? Imam, ćerku i sina. Školam decu sa tim, sa tom stokom i sa rudnikom. Ćerku i sina. Pored tog tvog imanja gore gde ti je stoka, je formiran kamenolom. Da li je neko tražio od tebe da ti prodaš tu zemlju svoju, tu gde držiš stoku, gde ti je farma za kamenolom? Pa jedan put me je pitao predsednik opštine, Safet Pavlović, da li bih možda prodao to, zanima nekog njegovog pobratima. Ja sam odgovorio da ne. Dobro, se vratimo sad, kad si otišao kod lekara. Ti si bio gde kod lekara? Prvo si otišao gde? Bio sam kod lekara u Krepoljinu. Tamo me moja majka odvezla. Lekarka kad je videla mene kakav sam, ona je odmah rekla kao prvo, odmah moje majke darila injekcije, pa onda k mene poslala u Petrovcu. I tamo su ti konstatovali teške telesne povrede. Da, iz Petrovca mi poslali za urgentni centar. U Beogradu. U Beogradu, da. I šta su ti rekli? Na hirurgiju sam isto bio svud. Pa pukli mi krvni sudovi, izbijeni zubi, teška telesna povreda. Posle toga me je zvalo jedno lice, sasvim trećem, neki moj drugar, da mi je taj iz Krupaje, navodno, taj David poručio da uzmem 5000 evra da se to zataška. Ja nisam hteo da prihvatim. Dvoje da ponovimo to. Dakle, tebe su nakon toga što se to desilo, bio si kod lekara, išao si u policiju. Da. Tebe neko zove dan, dva nakon toga. Da. Da ti nudi 5000 evra. 5000 evra da ćutiš. Da ćutim. Da ne pričaš šta se dogodilo. Da. Kaži mi, policiji si podneo, bio si da prijaviš šta se desilo. Jesam. Postoji beleška za to. Da, ima. Kaži mi samo još jednu stvar. Ti momci koji su te tukli, to je obezbeđenje Safeta Pavlovića. Da. Jel su tukli još nekog za ove godine, od kad je Safet je tu već 10 godina predsednik opštine? Tukli su više njih, nego mnogi ćute oko toga. Ne smeju. Znaju šta ih čeka posle toga. Zašto to rade? Ja to stvarno ne znam. Ti ništa nisi skrivio, ti nisi s njima imao neki problem od ranije. Nisam, i rekli su, ja sam isto raspitao kod tih kamera, kažu da su kamere, nisu radile. Kamere nisu radile? Da. Koliko dugo radiš već? U kom rudniku radiš? Rudnik, ja sam na Krepoljini. Koliko dugo već radiš? 24. godina sam tamo. Imam dva deteta, školam ih na fakultetu. Jedan mi je srednji, jedan mi je na fakultetu. Kaži mi, da li meštani Krepoljina znaju šta se desilo? Svi znaju i svi me podržavaju što sam ovako postupio. Ali niko ne sme ništa da kaže. Zašto? To stvarno ne znam. Možda zato što ću se prođi kao ja. Ja znam da posle ovoga meni ne sledi ništa dobro više. Ja sam... Meni su već jedan put tako ubili, pa mogu i drugi put slobodno.
Samo želim da znaju da... da imam neku sigurnost i to sve. Šta misliš, šta će policija, kako će policija da postupi tužilaštvo? Ja to stvarno ne znam kako se reći. Jesi spreman ti da ideš do kraja da bi izborio i dobio za sebe pravdu i zadovoljenje protiv ovih, u postupku protiv ovih lica? Spreman sam da idem do kraja, ali možda ću da imam posljedice sa njihove strane. Nisam zaštićen, nemam nikad nikoga. Ti se u stvari ne plašiš za sebe, plašiš se plašim za svoju porodicu. Plašim se za svoju porodicu, se plašim. Mene su već jedan put ubili, bacili me na asfalt. Zašto oni to radi? Ja sam ne bio. Posle zašto toga... bio ljude? Zbog čega bio ljude? Imao je neki razlog, jer im neko nešto navodio, jer se neko, svađao s njima. Mene su zvali iz celog Homolja. Mene poznaju celog Homolja. Ja idem, šišam ovce. Poznajem dosta ljudi. Kupim po neku tako ovčicu, pohranim, posle prodajem, tako školujem decu. Mene ni predsjednik nije pozvao da kaže šta je bilo. Kako si ovice, kao njegov građanin? Ne. Više imaju na jednog kjera pažu nego na, čoveka. Potpuno nepoštovanje. Jel osjećaš strah, Savo? Osjećam strah i to je veliki strah. Za mene me više nije strah, strah me za moju porodicu tamo. Za moju decu i ženu, majku, oca. Nemam nikakvu zaštitu od nikoga. Jel misliš da se tako osjećaju i svi građani? Ja mi pretpostavljam da. I zato ćute. Po neki. Zato ćute. Znači u toj, istoj tu kafani, to je kafana Safeta Pavlovića, da. Tu ima i kockarnica blizu. U toj istoj kafani su pretili, priveli su Ivana Pavlovića i pretili mu smrću, za to postoji snimak. Ja sam to gledao i to je tu bilo. Ko je još, još neko bio pretučen tu u toj kafani? Su još maltirali neko? Jeste, od mog kolegu sa Rudnika. Isto, da je radi u Rudniku. Isto gde ja, isto ću ga šutirali. Ja, da li tu ima krivične prijeve ili nema, to niko ne zna. Jesu. Radio na Rudniku i to... Radio na Rudniku i to tako teknut. Isto imao usta, oko mu zatvorno bilo usta. Razbivena sve. I šta ćemo dalje? Kako ćemo dalje? Ne znam, stvarno ne znam. Tebi hvala što si pristao da, kažeš i pored toga što, se plašiš za svoju decu i to što su ti uradili. To ja se plašim, u strahu sam. To je pokušaj ubistva. Tvoja sreća da, te nisu ubili. Oni su mislili da si ti mrtav, nisu mogli da te osveste. Polivali su te vodom, su te bacili na ulicu i rekli bi ko zna šta, da ti nešto zgazilo. Nešto bi već oni smislili. Baš, možda bi bacili krivicu nekog drugog. I sad pitanje za policiju u Žagovici koja se plaši Safeta Pavlovića i tih momaka više nego, svi ostali, koji se najviše plaše. Ukoliko ne bude postupila po, zakonu, evo tu je Danijela, ona će to da kaže šta je, podeto, šta dalje sledi od, tih pravnih procedura. Ako se policija u, Žagovici plaši Safeta Pavlovića i, ne sme da pisne da te zaštiti, postavlja se pitanje ko će da štiti narod od, tih Safetovih ubica? Evo, čuli smo praktično svedočenje i ono što piše u službenoj belešci koju je sastavila policijska stanica Žagubica, policijsko odeljenje Krepoljin, dana 6.4.2023. Policajac koji je uzimao ovu službenu belešku, Goran Stevuljević, je u obavezi da podnese krivičnu prijavu nadležnom tužilaštvu, osnovnom javnom tužilaštvu u Petrovcu na Mlavi. Mi ćemo nakon toga pratiti razvoj događaja. Ukoliko javni tužilac u osnovnom javnom tužilaštvu ne odreaguje ili odreaguje tako što eventualno ne bi podigao optužni predlog protiv ovih lica, iako se radi o vrlo ozbiljnom krivičnom delu i vrlo ozbiljnim teškim telesnim povredama, mi ćemo svakako tražiti izmeštanje nadležnosti ovog tužilaštva zbog sumnje u nepristrasnost. Naravno, učinit ćemo sve što je u našoj moći i što je u skladu sa zakonskim propisima da ovaj predmet isteramo do kraja. Šta bi ti poručio? Ne znam šta bih rekao. Da me ostave na miru, mene i moju porodicu, da gledaju svoje posle.
Ja sam čovjek seljaka, radim u rudniku. Šišam ovce. Radim poštene stvari. Neki put želim da se opustim malo. Ne diram ih, ne da moj da me diraju. Eto to.